Iba. Sam išao vući, sve najgore. Nek dođe u BG. Nek dođe u BG. Spržam se muđa, ne veze, imam mi bar... Ima ja bakra pre u stanu. Dobar je muđa, samo previše Kenja, brate, ono, na live ima. Kada je on neki guacamoles? Puno ga sere, brate, šta on priča mišljenja, vole me kurva. 135. Šalim se, nego previše ga je Kenja. Pitali li on za mišljenje, ovo nije kore koje je.